snimak kreće. Mi se nalazimo trenutno jako visoko. I sada će Ana da vam kaže gde se mi nalazimo. Gledaš u kameru i kažeš gde se mi nalazimo. Mi se nalazimo na vrhu Avale. Pa nije Avala, ovo je Golubačka. Tvrđava. Tako je. A ovo dole ispod nas što se vidi jeste Dunav. Dunav, tako je. I ovde je stvarno neka prava uživancija. Da. I ovde dole smo ostavili Lea. Tako je, malo niže. Ovde sedimo i uživamo. A mi sedimo ovde i uživamo, popeli smo se jako visoko. Ana je pravi šampion, moram da priznam svima koji budu gledali ovaj film, jer se popela kao gazela. Kao kozica se popela na ovako visoku visinu, veliku visinu i sada uživancije. Da, ali sad ne znamo kako ćemo sići. Pa, sići ćemo isto kao što smo i popeli se, je li tako? Da, samo malo klizavije. Malo klizavije. Ali reci ti meni, jel se tebi ovde sviđa? Da. Od dole se vidi put kojim smo prošli kad smo prišačili do ovog, do ove tvrđave. Do tvrđave, dobro. Znači sad ćemo malo da uživamo ovde pa ćemo posle se spustimo. Ajde, čao! Ćao! Svi koji budu gledali ovaj film, oni nek budu bili zadovoljni. Tako je. Maši im, daj im poljubac.